Članice grupe Hurricane su, otkako su se pojavile, zapalile domaću javnu scenu. Što zbog stasa, što zbog prelepog glasa. Neosporno je da sve tri izgledaju prelepo, ali da vidite sliku od pre par godina, sigurno biste videli razliku. Iako su i tada bile jako lepe, ove devojke su se zaista dosta promenile. A danas gledamo koliko i šta tačno su radile na sebi. Ne zaboravite da kliknete subscribe i da lajkujete ovaj video pre nego što počnemo. Sanja Vučić, Beyoncé ove grupe, je izgledala potpuno drugačije pre par godina. Bila je u punk fazonu, imala je piercing na usni i šminka je bila skroz drugačija. Ma ne biste je prepoznali na starim fotkama. Kao mala je bila bucmasta i slatka. Ono što je najevidentnije kod Sanje jeste hijaluron usnama, koji je njenom licu dao još egzotičniji izgled. Ma sve to cool kad se radi sa merom, Sanja, strava ti stoji. Sanja nije ni izbrisala svoje fotke od ranije, a čak ih ponekad i okači na story, tako da bismo rekli da nema problem sa tim da pokaže svoj izgled od pre par godina. Za botoks je mlada, a nešto ne vidimo da je bilo šta drugo dirala na sebi. Jedino je rekla da bi operisala samo kapke, jer su je malo spušteniji, ali mislimo da ne treba i mi tu ništa stvarno ne bismo dirali. Sanja također trenira u poslednje vreme, pa je i gubitak kilograma evidentan, kao i tamni ten, ali i drugi stil oblačenja. Ipak, izgled je u potpuno drugom planu kada čujete njen glas. Ivana Nikolić se definitivno najviše promenila od svih devojaka iz grupe. Od uvek je do duše imala izvojenu figuru jer se bavila plesom dugi niz godina. Rekli bismo da se ona najviše pripremila za ovu grupu. Ona je izgledala potpuno drugačije pre samo par godina i sama je priznala da je imala veoma male grudi zbog čega ih je uvećala kod plastičnog hirurga. Ali što se tiče lica, kad uporedimo stare i nove fotke, evidentno je da je dosta toga radila na sebi. Prvo, usta su je bila dosta manja nego sada. Pretpostavljamo da je hijaluron u pitanju. Druga stvar koju primećujemo je nos, koji je izgledao drugačije od trenutnog. Treća stvar za koju bismo rekli da je Ivana radila su brada i vilica. Inače, to vam je sad jako popularno. Znači, stavite hijaluron u bradu i vilicu i postanete Angelina Jolie preko noći. Očigledno da Ivana nema problem da o tome govori, budući da je bez problema na svojim društvenim mrežama objavila fotografije sebe pre i posle intervencija. Možda je htjela da preduhitri one Instagram profile što kače pre i posle operacija gde raskrinkavaju poznate, pa ih vređaju u komentarima. Ko će ga znati? Svakako, Ivana, izgledaš super, boli te uvo, samo ti pevaj i piči. Knezova ćerka Ksenija se čak dva puta pojavila na Beoviziji. Jednom sa ženskom grupom kad je bila klinka, a drugi put sa tatom. Ne možemo da kažemo da se dosta promenila kada pogledamo fotke iz tog perioda, ali je definitivno imala neku vrstu glow upa. Ofarbala je kosu u plavo, promenila je šminku i malo je smršala. Sada izgleda fantastično. A ako je radila nešto, to je potpuno suptilno jer se primećuje mala promenica, ali ne i drastična. Što je i poenta, devojke, znate ono pravilo manje je više. Ksenija je, kada su je pitali na Instagramu da li je nešto operisala na sebi, odgovorila da nije jer se plaši bola. Pa poverovat ćemo ti, Ksenija, zaista si prava lepotica i nemoj ništa da menjaš. Inače, njih tri su zaista ostvarila ogroman uspeh u rekordnom roku i sada nižu hit za hitom. Ali već se šuška i novine pišu stalno da je grupa navodno pred raspadom i da se više gotive međusobno Ksenija i Sanja. Oni su izjavile da će ostati zajedno dokle god one to žele. Zaista, ljudi stalno hoće neke zbrčke da prave i da razdvajaju ljude kad nekome lepo ide kad je uspešan. Čak je Sanja dobila pitanje u emisiji da li bi napustila grupu za tipa milion evra. Ona je rekla kao i stopa da. Jok ne bi. Pa dobro, pustite devojke da uživaju, nižu hitove i pevaju kad im već dobro ide, a ukoliko se neka odvoji, slušat ćemo njenu muziku. Šta vi mislite o svemu ovome? Ko se najviše promenio? Da li smo nešto propustili? Možda nešto nismo videli da je neko radio? Pišite nam.
I ne zaboravite da se subscribe-ujete na Trending i da lajkujete ovaj video ako želite da nastavimo da snimamo. U suprotnom, doviđenja!